Igor Sužnjević, predsednik upravnog odbora Promos. Dobro jutro. Ti si nama već bio gost, ali si nam doveo ove divne mlade ljude. Natalija Oto Vujnović, zatim drugoplasirani Viktor Stjepanović, divno odeven. Hvala. Dužno poštovanje prema našoj emisiji svaka čast. Čekaj, ti spavaš ovo? Mariću, nemojte kvariti, tamo sam htjela momka da pohvalim. Odavno nismo imali nekog ko se ovako potrudio da dođe. Ne, ovako on spava. Ne, bez Maše ti ne bi lego da izlazi. I Teodoro Ivanović, treće plasirani tim, dobro jutro. Kako sam ja srećen kad vidim ovako mlade, nasmejane, lepe ljude, beskrajno talentovane, pritom i naučnike. Mogu da kažem da ste naučnici, kako niste? Kakve su ovo mašine? Šta je? Da ste vi nama doneli i kako je to takmičenje bilo? Da počnemo, mislim, oni će objasniti svoje ideje. Aha. Kao što vidite ovo maketu za prvoplasiranog tima, proizvod drugoplasiranog, a Teodora će da pokaže narukvicu, što je kao treća plasirana ideja. Evo prvo narukvicu, dajmo, šta to leči? Narukvica je sa QR kodom, na kome se nalaze zdravstveni podaci i neke... Čekaj, to je čipovano potpuno, ja? Pa nije čipovano, nije čip, to je samo QR kod koji može se očita telefonom. Da, aplikacijom za očitavanje. I kada se očita, izađu zdravstveni podaci osobe koje nosi na... Da, izađe krvna grupa. Izađe krvna grupa, može da stoji ime, prezime. A nam ne začitava, jel? Može ili ne? Alergija na penicilin, šta god? Može. Mi to pravimo tako što nam osoba donese zdravstvenu potvrdu lekara. I onda unesemo podatke koje ta osoba želi. To može da budu... Ovo da zamolite našem kolegi pokažeš narukvicu ovog kameru, da se to vidi kako izgleda. Podigni ruku još. I kako si ti došla na ideju, Teodora? Došli smo svi zajedno, pošto kod mene u timu ima još petoro u stvari. Petoro nas je i mi smo svi zajedno došli na ideju da napravimo ovako neki proizvod, zato što imamo druga koji ima dijabetes i njemu je palo na ideju da isto da napravimo nešto što će nekom drugom da pomogne, može čak i da spasi život. Koliko imaš godina? Ja imam 17, još malo 18. Svaka čast. E da vidimo ovaj divni momak koji je drugoplasirani. To je čitav tim drugoplasirani ili ti kao pojedinac? Ceo tim. U ostatku tima su Sergejev Ivan i Stefan Krtinić. Oni su dosta učinili oko realizacije cijelog projekta. Ivan je bio zadužen za ekonomiju. Stefan je bio čovjek za prototip, on je napravio ovu našu mašinu. Naš projekat je u stvari uređaj koji se ugrađuje na točak električnog automobila i tako punimo bateriju automobila dok se vozilo kreće. Čekaj, ne mora da stane više na one punionice? Mogu da dupliraju broj kilometara. Pa, ako je ranije, mogu da... Čekaj, to sam puni jer se okreću točkovi. To je... Da. Znači, Marić, auto... nije vozač, tako da sad pažljivo slušaj pitanja. Nije dobro, to je kao neka kao električna centrala zapravo. Auto postaje centrala. Praktično. Da, sam sebe puni, nema ni goriva, nema ni struje, ne, pa, sam. Zapravo... Ranije, sada trenutno, električni automobili mogu da pređu samo 300 km. Dobro. Neki prosječni model. Sa našim uređajem on bi realno mogao da pređe 600 km. Da se duplira. I onda bi... Može da bude revolucija. Na 600 bi Može se punio ponovo, mjesto na 300. Može da bude revolucija, zaista. A težimo ka tome da napravimo perpetu mobil. Ili neko u svetu saznao za vas? Pa za sada još uvijek niko. Tek smo počeli. Pa dobro, nema neki problem da vam se priključe i kuću i naselja na... vašu kutiju. Hoćeš ti da nam kažeš? Naravno. Izvoli. Mi kao pobednički tim imamo ideju da prikupljamo vodu iz klima uređaja i da je sakupljamo u posudu. A ta posuda bi pored sebe imala i posudu za transport te vode. Zato što smo istraživanjem zaključili da ova voda može da se koristi na razne korisne načine jer je poput destilovane. Voda iz klime? Da. A oni kažu da je ta voda zagađena, da je puna neke pa nije. Bacila, da... Dakle, treba čistiti klimu, sve će da nas pa otruje. Pa sve to zavisi od korisnika. Ko kaže da je to sad destilovana voda? To znači da je klima zdrava? Pa oni koji je redovno prečišćavaju. Aha. I mi smo zaključili to pošto smo išli kao tim u vodovod.
i oni su nam rekli kakva je ta voda. Šta misle danas nećemo saznati u našoj emisiji? Ma ne, ja sam mislio da je klima nezdrava, da živimo kao u frižideru, ja bežim iz te klime, bolje. Ali ovdje pričamo o vodi, znači koja je kao destilovana i šta sad sa tom vodom se Pa korisniku bi na mobilni telefon stizalo obaveštenje kad treba da isprazni... Da pusti vodu, je tako? Pa da je isprazni, da je transportuje šta mu već treba. Dobro, decu, kako vi dolazite na ovakve ideje? Pa mi smo... Pa je to mašta ili šta je to? Pa mi smo imali neki primer tako što je naša profesorka, ona imala neku nezgodu i išla je u bolnicu gde je videla da ljudi, to je na Bežanijskoj kosi bilo, i u toj bolnici ti sud gde, to su u stvari flaše, da i u prostor, nije van prostora, nego u prostoru i oni imaju veliki problem kako da isprazne tu vodu. Ne, obično stave lavor ispod klima uređaja i govori, a kad počne klima da kaplje, oni kažu bolje kupiti novu klimu. I da to nije zdravo, a ne da je to zdravo. Ko vam je to rekao? Za destilovanu? Da. A vodovodu. Vodovod, da, uverenje, da. Ko je bio u komisiji, ko je bio taj koji je odlučivao o prvom, drugom, trećem mestu? Pa, bilo su 4 osobe. Ja sam bio jedna od njih, predstavnici organizacija, komore i kompanije. I bilo je 20 najboljih timova koje smo odabrali kada su oni ranije slali svoje radove, pošto je učestvovalo 25 škola u ovom projektu preduzetnik u srednji iz Beograda i Novog Sada. I onda smo sortirali i došli do nekih 20 najboljih ideja i eto tih 20 najboljih, ovo su 3 prvoplasirane. Je li bilo još nekih zanimljivih ideja, ste se negde dvoumili, troumili? Pa bilo je, evo, same kompanije sa kojima sarađujemo. A kakve su to kompanije? One htjele da proizvode nešto? Pa zainteresovane su neke da investiraju u ovako mlade ljude. Da investiraju u njihove proizvode. Šta im se najviše dopalo? Pa evo, ja sam se, baš sam juče pričao sa ljudima, kaže, sortirali smo nekih 7 otprilike proizvoda koji nam se sviđaju i sada sudit ćemo taj krug pa ćemo pozvati na razgovore timove. Je može komercijalno se primeni nešto? Može, sigurno. Evo, pogledajte same ove ideje njihova, na primjer, za klima uređaje. A stvarno mislim da Viktorov proizvod može da bude revolucionaran na nekom svetskom nivou, s obzirom da, kao što je rekao, prosječan automobil prelazi 300 km, ajde da kažemo ovi bolji 500, ako sa njegovim proizvodom uspemo da dođemo do 1000 km. Ali evo, recimo, nije baš utešno. Ovdje dolazi ja naš inženjer koji je u predveče rata 90-ih imao neki uređaj za brzo punjenje baterija i General Electric je trebao da potpiše ugovor s njim u njoj. Izbio rat, sankcije, ništa tog posla ne bi bilo i on je sad čovjek koji preko Španije to pokušava da uradi. Nije lako nametnuti taj pronalazak da ga prihvate neke multinacionalne velike kompanije. Jer oni imaju monopol na ono što se njima sviđa, a ne... Recimo, ako oni imaju biznis sa punionicama, sa punjenje tih baterija za električne automobile, oni neće da ugrade ovaj uređaj, jer im se ne isplati. Mora da se boriš za to. Ali to punjenje električne energije je besplatno na tim stanicama, trenutno, pošto se teži da se pređe na što veći broj električnih vozila, tako da... Čekaj, to je reklamno sad. Da, to je Tesla. Reklamno, ali to nam je sad taman prilika da se proguramo, dok to sve bude besplatno. I dok tu još uvijek nema nekog biznisa između proizvođača i stanica za punjenje. Hvala vam najljepše i drago mi je da smo našim gledalcima predstavili ovakve divne mlade ljude i njihove patente, mogu da kažem. Kad budete potpisali milijonske ugovore, dođite. Dođite, setite na se. Setite se malo. Ako ne znate šta ćete s tim milionima, ponesite nešto i ovdje. Hvala najljepše.